uključenju. Nastavljamo dalje sa emisijom za Beograd. Vladan Đurđević i Tijana Cvetković brane boje nevernih beba danas. Dobar dan, dobrodošli u emisiju za Beograd. Dobar dan. Hvala, bolje vas našli. Dobro smo. Dobro ste. Jel, ovakvi spotovi izlaze, dobri spotovi, dobre pesme, pa što i ne biste bili dobro, jel da? Pa da, super, izašla je jedna priča o nama. Prosto živimo u vremenu kada ne postoji više ona prava komunikacija među ljudima i mislim da se pogotovo mladež uvukla u svoje sobe, ispred svojih kompjutera i tako vode jedan virtualan život. I naprosto pokušavamo da vratimo neki optimizam ovim našim pesmama. Dakle, ovo je zaista jedna globalna priča o nama svima. I mislim da smo radili dobru stvar. Jeste se svi pronašli u pesmi? Pa jesmo, naravno, zato što priča o nama će biti i naslov našeg 7. CD-a, čije izdanje očekujemo negde krajem aprila, realno. Ovo su najave, ili tako, otprilike za album koji sledi? Da. Pa da, da, ovaj spot koji smo videli, on je bio, izašao u junu prošle godine, zove se Tu kraj nas, i on je bilo onako kao da bi letos, prošlog leta imali kao taj neki uvod u tu priču. A prava priča o nama izašla je pre 7-8 dana i posle ovog razgovora vidjet ćemo premijerni taj spot na vašoj televiziji. Doduše, ja sam čuo da je jednom bio, ali... Pa bio je, bio. Da, ali ajde da kažemo da je premijer. Pa da, izašao je pre 10 dana i bukvalno direktno odslikava fazon albuma i tog nečeg novog što su Neverne bebe spremile. A šta je to što je novo? Pa znaš šta, novo je to što je muzički album totalno drugačiji. Mislim, svaki naš album je drugačiji, ali čini mi se na neki način polako vraćamo oni našim korenima sa početka. O, pa lepo. Na radost onih rock, baš pravih rock fanova. Ima tu malo i keca, i dvojke, i trojke. Ima svega, ima i petice, i šestice. Mislim, onako neka lepa priča. Tijana i Jelena su briljirale na ovoj. Znači, ovo je faktički Tijanin drugi album, ali prvi na koji, u kom je ona učestvovala od samog početka. Jer na prošlom albumu ona je došla u nekoj varijanti kada su pesme već bile gotove i tako dalje. Tako da je sad Milan namenski to uradio. Odiše nekom odličnom atmosferom, mada ne bi ja volio puno pričam o tome, još samo par meseci i ljudi će videti, čuti i dati svoj sud u krajnjem slučaju. Dobro, par meseci kada ste vi u pitanju, onako imate šta da ponudite za tih par meseci, ljudi zaista imaju šta kvalitetno da čuju i da vide od vas. I ono što je jako važno, to je zapravo ono što ljudi imaju da čuju. Tijana, ti si neko ko objašnjava zapravo o čemu se peva u vašim pesmama, o čemu se radi, ko objašnjava zapravo srž vašeg postojanja. Niste tu samo da ljudima prezentujete pesmu i to je to. Pa, Neverne bebe postoje ne da bi prezentovale pesme, nego da bi živjela svoj život. Ja mislim da mi, kao Neverne bebe, sviramo da bi živjeli, jer je muzika naša pasija. Prosto, Milan piše te tekste gledajući prosto svoj život i sve to stavlja na papira, Jelena i ja pokušavamo, ja mislim da to dobro radimo, neko kojim dajemo život. Dobar, Milan je perfekcionista, koliko vas puta vraća i koliko vam generalno znače pohvale, kritike, negativne, pozitivne? Pa evo sad je upravo album u toj postprodukciji se trenutno radi. To će trajati, tako je, miks albuma i to će trajati verovatno dosta dugo, znajući njega, budući da je perfekcionista i onako suvi detaljista. A vraća nas kada ne oseti tu emociju koja je njemu potrebna u jednom datom tekstu ili nekoj datoj pesmi. Tako da postoji to vraćanje, ali ja mislim na ovom albumu je bilo toliko malo tog, da kažem, vraćanja. Da, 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 nikada brže nismo to. Nikada brže nismo snimili album, zaista. Je li to do energije, do čega? Pa ne, jednostavno do osjećaja, zato što je Milan sad u jednoj jako, ja volim to da kažem, on je albuma Iza oblaka, to je naš pretprošli album koji je svojevremeno bio i najprodavanije rock izdanje i onda smo mi sami sebe prevazišli sa albumom Praštam. Ja bih jako voleo kada bi sa ovim albumom pričao nama nadmašili opet sami sebe, što je jako teško u ovom poslu, mislim, kada pravite takvu kompleksnu muziku kao što je naša, a da pri tom bude i komercijalna. To je nešto što je najteže. Mislim, neko je ovakav, neko je onakav i ono fura svoj fazon i to je to. Neko zvuči, postoje bendovi danas koji zvuče kao 78 ili 88, mi ne možemo tako. Znači, mi smo morali da promenimo tu priču zato što to želimo, što to osjećamo, zato što se muzikom bavimo, zato što smo muzičari. Znači, svako ko, ja uvek kažem, neko može da voli ili ne voli Neverne bebe, da mu se sviđa ili ne sviđa, ali poštovanje mora da postoji i tu dvojbe uopšte. Priča nema. Ne, pa nema priče, misli, pa ko će da priča? Ko da priča? Znači, mi jednostavno dođemo, mi nekad imamo na tonskim probama više, na tonskim probama kažu, ajde dignemo ruke, ko su muzičari, ono vidite, od njih 100 klinaca sa nekim kosicama, ono. Meni je to drago, znaš, zato što oni u nama gledaju te neke idole, skidaju pesme. Evo, ja sad dobijam na tom Facebooku u inboxu neverovatne poruke,
jao, Vlajko, skidamo kao ovu vašu novu pesmu, jao, pa sad ćemo da sviramo, pa jel možemo da sviramo? Rekao, naravno, svirajte, što da ne. Dobro, vi ste neka vrsta ohrabrenja da zapravo mogu da se izbore za nešto što je kvalitetno, ne po svaku cenu komercijalno i što je opšte prihvatljivo, da ljudi prosto vole i kvalitet, da nije sve zamrlo. Pravi ste primer toga. Pa, mi se trudimo da budemo taj baš pravi primer. Ja kažem da je, baš sam jednom prilikom rekla, da je mnogo lako baviti sa muzikom ako je volite iskreno. Ako je ne volite, jako je teško. I ja mislim da... I kad imaš mene iza sebe. I kad imam Vlajka iza sebe, tako. Vlajka iza sebe uvijek. Tako da, kada volite iskreno, to radite iskreno. A kada ne volite, ja mislim da to uopšte ne dobije oblik onih koji bi trebalo. Tako da, verovatno... I to se vidi. Verovatno i ja smo primer mladima i mi smo zaista ponosni na to. Da, koliko generalno kritikujete devojke, ali imate podele u bendu na muškarce, žene, uff, šta to sad znači? Ne, nemamo, nemamo. Zato ona viče, uff, ti učeš, nemamo, ne, ne, ajde ne, da se govorimo. Moram da budem iskreno, ja se tu slažem sa Milanom, majke mi, od kad imamo dve devojke u bendu, meni je to najlepši period Nemri Beba, pogotovo od kad je Tijana došla, koliko si tu već, jedno pet i pa godina, da, pet ušla u šestu godinu, viš kako vreme leti. One su zaštićene kao beli medvedi, ali su zaista zaslužile i taj status i sve to, zato što se bave jednim mnogo teškim poslom koji jako može da bude estradni. Znaš koliko su i novine i neke televizije i neke emisije, mi smo odbijali sve to. One jako dobro nose to što jesu, a jesu dame, a iznad svega pevačice i stvarno se ponosimo njima. Ovo je naš muški deo ekipe, zna se, mislim, mi smo to što jesmo. Volimo tu binu, volimo posle da diskutujemo u kombiju, u hotelskim sobama i već gde, ono, mislim, analiziramo gde smo grešili. Ej, već su radili novi dan, idemo dalje, uvek neki novi izazovi, neke nove obaveze. I samo još ovo hoću da kažem, već sam za ovaj novi spot. Jako mi je drago da mogu da pohvalim sve te ljude koji su, mislim, pre svega naš PR menadžer Marijana Rajić, Milan, Tijana i Jelena su najviše unutar samog benda doprineli da taj spot izgleda kako izgleda. Oni su išli svaki dan po 3-4 sata na te neke montaže. Jer to nije nimalo lako. Ma nije nimalo lako, zato što su perfekcionisti, zato što vole te neke lepe detalje i to se u krajem slučaju i vidi. Ljudi iz As Medije koji su naradili spot imaju veliki pozdrav, veliko poštovanje od nas, Valjevska piva, Ramona. Znači, to su sve ljudi koji su nam pomogli i jako je lepo u današnjem teškom vremenu kada je rock'n'roll negde zaista na margini, a na margini je, što smo mi jedni od retkih, mi i još par bendova, jedni od retkih preostalih na toj mainstream sceni koji zaista pokušavaju da mladim ljudima, ne mladim, mislim mladima da ukažu, ali generalno u opštoj populaciji, da ukažu da još uvek postoji način da ta neka zdrava muzika mora da bude tu gde jeste. Kada ste shvatili da ste u tome uspeli? Je li postoje neki trenutak, neki događaj, nešto što se dogodilo i kad ste rekli pa da, to je prava stvar? Pa Komak Arena, tako. Arena je ipak bila kruna svega toga. Ja sam bila u Areni i mogu da posvjedočim tom. Pa znaš kako, Tijana nije bila u bendu kad smo mi imali ona dva Sava centra. Ali sam bila u publici. Da, bila u publici. Ja sam to 1000 puta rekao i reći ću i sada, mi smo mogli da imamo i 3. i 4. Sava centra. Znači, to potpisujem svojim životom. I Sava centra je jedan predivan prostor, meni lično intimniji i lepši nego Arena. Milan tada nije hteo više od dva koncerta i tako dalje i taj priča je završen. Arena kao arena je nešto što mnogo znači za karijeru benda, mnogo znači za gabarit benda, mnogo znači u tom nekom svetu kada ima nas samo 5-6 koji smo to uspeli sa ovih prostora. Mislim, kad kažeš sa ovih prostora, mislim na Srbiju. Da, da, naravno. I iz te muzike. Jako je teško, znači organizacija toga, šta sve treba da bi se odradio koncert u Areni, ja više ne smijem da se sećam. Mislim, tako da, ako Bog da, mi ćemo ovaj godin opeše Sava centar, ali to će biti tako. To je lakše, jel da, nego jedna Arena. Lakše. Lakše. Kako je on to rekao? Lakše, možemo da pretpostavimo kako je bilo. Gde si snimao spot? Hoćemo da kažemo malo nešto više o samom spotu. Pa, spot se snimao po Beogradu, baš. Tražili smo neke ambijente koji prosto simbolišu tekst naše nove pesme. Također smo svirali i deo spota na Povlenu, u Valjevu, rodnom Lajkovom Valjevu i Milanovom. I to je bilo zaista divno nekako, ali ja kažem, jako dugo trajalo. A trajalo je da bismo dobili proizvod onako kako mi zapravo želimo da on bude. I to je bilo napornih, baš napornih, jedno 7 dana. 7 snimajućih dana. Dobro, ali isplatilo se. Pa isplatilo se. Isplatilo se. Na kraju, kada smo pogledali sve kadrove i složili to da izgleda kao taj naš spot, bili smo prilično zadovoljni, zaista. Ima tu nekih mnogo simbolika, recimo, obišli smo
kako se zove, Bože, Luka Beograd. Ja nisam iz Kralja, pa prosto ne mogu da se snađem. Luka Beograd i obišli smo to smetlište koje je zaista tragično, jedan od tragičnijih delova grada Beograda. I prosto smo pokušali, kažem, da skinemo tu simboliku koju tekst nosi. Dobro, naši gledalci će svakako imati prilike da vide i isplati, da uživaju. Da, bila je tu i Borča, Jada, Kuja, čini mi se, i Tašpajdanski park, i Pančevački most, i Polen kod Uleta Mihajlovića. Da, da je Pančevački most, da. To mi je bolna tačka, prelazim svakog dana preko njega. Znam, to su nevjerojatne scene kada vidi se u spotu, kada onaj momak kao će da skače i ona ga spašava, a ja gledam sa strane, a one ljudi idu, ne veruju, sviraju. Jer niko ne zna da li se nešto dešava u real time-u, da li stvarno to neko će... Da. Dobro, Renato mi je reagovao od dole, što spašava ljude, znate? Da, jeste. Nastavi. Pa ne, kažemo, jako mi je drago što je spot za samo 7 dana. Mi moramo, kao čemu u tim pregledima, ali zaista, ja opet kažem, mi se bavimo rock'n'roll muzikom, a ne nekom drugom. I zna se kako to funkcioniše, kada za 7 dana imate 70.000 pregleda. To je jedan, je li tako, Tijana, jako dobar predznak, a onaj prethodni spot kad smo videli tu kraj nas, on stremi ka milionu, eto, za 8 meseci. E, pa svaka vam čast. Znači, za bend našeg gabarita, to je fantastično. I to su realni milioni. To su realni pregledi, je li tako? To je, ja to uvek kažem i na Face od Nemari Beba i na nekim profilima, kad se to komentariše, kažem, realnih YouTube pregleda. Da ne objašnjamo šta znači realni, šta ne realni. Da, ima ovo, sad se plaća, platite pa dobijete preglede. Znači, realni pregledi. Za jedno večer skoči. Zato što mi uvek hoćemo da znamo. Mislim, ja uvek znam koliko je karata bilo i 2003. godine, 2006. Neću da lažem sam sebe, hoću kada ode opet na neko mesto da znam, aha, tada je bilo to, pa da vidimo da li smo mi 2006. bili bolji, interesantni, ili smo interesantni 2013. ili sada. To su neke lepe stvari i jednostavno jako bitno za karijeru benda. Jedno je sigurno da ste Pančevcima za dan zaljubljenih uvek interesantni. Yes. To je sigurno. Yes. Imali ste pohvale i još jedan uspešan koncert ste održali. Evo, evo, tu je čovjek da iza kamere koji je bio svedok i zaista dobro. Hvala na divnim rečima. Hvala. Dobrog provoda. Postoji recimo mesto gde uvek pretpostavljam da nemate neke sada, da tako kažem, da birate gdje ćete nastupati kada su gradovi u pitanju, ali mesto koje vam je ostalo u srcu baš iz nekog razloga. To je sigurno Pančevo. Svako Pančevo, da. Mi smo već tradicionalno tamo 14. slavimo Dan ljubavi. 6-7 godina čini. Pa ja mislim da je ovo 7. ako se ne varam. To su posebni koncerti. Ja, evo, mogu da kažem, moj mama i tata dolaze na te koncerte svaki put. Da, i moja mama, pošto zna muziku, poznaje, ja sam na nju dobila sav talent koji imam. Ona kaže da je to poseban koncert, jedan od najposebnijih koncerta Nevenih beba, tako da ja bih izabrala Pančevo. Da, sad je odgovor na to pitanje... On bi izabrao Valjevo. Pa ne, dobro, da, ali odgovor na to pitanje je malo težak, zato što mi u poslednje vreme bend koji je mnogo snizio broj koncerata iz razloga što sviramo te velike koncerte, trgove i tako dalje. I onda sad trg u Valjevu, Šapcu ili Loznici ili Nišu ili Banja Luci, Sarajevu, nije bitno. Ne može da se baš poredi. Pa ne, ali uglavnom je to ista priča. Uglavnom je to ista priča i onda se stvari sve svodi na to da li je bila bolja produkcija. Kad kažem produkcija, znači neko ozvučenje i tako dalje. Publika je uglavnom svuda ista. Hoćemo li sad da pogledamo spot o kojem smo pričali, da pozovemo sve one koji ga još uvijek nisu pogledali posle emisije, također to mogu raditi, ili tako na YouTube-u se nalazi spot? Tako je, spot je na našem YouTube kanalu, pušten je ovako u medijima pre 7-8 dana. Zadovoljstvo nam je što smo bili gosti ovdje kod tebe, uvek ćemo doći. Čekajte ljudi, prvo ja vas da pozdravim, pa da vi meni zadovoljstvo. Ali apropo tvojeg pitanja za album i za pesmu, pa zato kažem, jer za jedno dva i po meseca kad se pojavi novi album, bit će vada i novi spot koji će onda direktno da kaže, e, sada izlazi, sutra izlaze, Nevenih beba 7 i priča o nama i to je tako. Dobro, radujemo se tom vremenu i svakako ćemo biti tu da ispratimo i podržimo čitavu priču. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti. Hvala tebi.